Ćao, drage moje, dobrodošle nazad na moj kanal i dobrodošle u još jedan malo neobičniji video. Tiče se vas i tiče se mene i tiče se pretpostavki koje vi imate o meni. Naime, ja sam prije par dana objavila story gde sam vas pitala da napišete neku pretpostavku o meni. Vi ste to uradile. Nemam ih sad ne znam koliko, 300 na primjer, ali sam onako izabrala neke koje su mi bile interesantne, a za sljedeći put definitivno ću vas ponovo pitati ili ostaviti neku od ovih da tada prodiskutujemo o tome. Vrlo zanimljiv koncept, baš mi je interesovalo šta ćete vi da mislite o meni, to jest šta vi mislite o meni, uglavnom, ne uglavnom, pa sve je bilo pozitivno, mislila sam da će sad biti nešto onako negativno pa da moram da se branim, međutim nije se desilo tako nešto, stoga da krenemo odmah. Pripremila sam naravno screenshotove u telefonu, tako da ćemo da krenemo odmah. Prva, mislim da je to bila prva, sad ćemo da vidimo, jeste, koja me je zbunila, dakle prva pretpostavka koju sam dobila i koja me je zbunila je bila vezana za moje godine, obzirom da ja ne krijem svoje godine, kao što možete da znate, kad god me neko pita ja to kažem i Q&A-u, mislim da je to bio neki Q&A video, rekla sam odmah na odgovor na prvo pitanje bio to. Tako da, uvijek je polemika oko toga koliko imam godina, zato što izgledam mlađe, znam da izgledam mlađe, prosto takva mi je genetika, niti se ja osjećam nešto staro da, da bih tako izgledala, šalim se, prosto težim tome da se osjećam što lepše, što bolje i verovatno je to razlog zbog čega izgleda manje, a pretpostavka je glasila ovako. Da izgledaš starije nego što stvarno jesi. I sad sam ja ono kao, aha, super, i onda na drugu loptu, čekaj, ako sam ja rekla koliko imam godina, znači imam 38 godina, neko zapravo smatra da izgledam starije nego 38, ne znam koliko, kao da imam 50, 60, ne, nisam imala pojma. I onda Igor rekao, ja, kao, nemoj da se brineš, kao, šta da ti kažem, godine idu. Sam rekla, ma ćuti tu, kao sad ću da pitam ja nju šta je ona time mislila da bih znala što da odgovorim na ovu pretpostavku. I ja sam nju lepo pitala šta je mislila pod tim da bih znala šta prosto da odgovorim i rekla sam, molim te mi prosto pojasni, i onda mi ona napisala da misli da je, da imam 25, ali da izgledam starije od toga, da recimo imam 35. Hvala na komplimentu, nemam 25, nemam i 35, imam 38 i zapravo nikad nisam više uživala u životu i u sebi i u svemu nego, eto, u sad ovim nekim, zapravo ovo su 40. ako niste znali, dakle nisu 30. kad napunite 30. godinu, ušli ste u 40. Zato što mnogo, vidim mnogo nekih natpisa, lete mi lete 30. ili 20. kad imate 20 godina, vi ste zapravo u 30. jer od 0 do 10 je prva decenija života, od 10 do 22, od 20 do 33 i tako dalje. Tako da eto, ja sam u četvrtoj, jel te, deceniji života, jel? Da? Ili u 40, ili u 40. Više ne sam se ja izgubila, ali razumela se šta sam želela da vam kažem. Ovo je pretpostavila Ilesi, ili Ilisi, ne znam kako se tačno čita. Hvala za pretpostavku, to bi bila prva. Zatim, Janković Tatjana je rekla, to jest pretpostavila da sam duša od žene, pa ne znam šta sad da kažem, duša od žene sam, jesam i nisam. Znači, za sve one koji su dobronamerni pre svega, nisu zli, nisu pakosni, ne mrze iz čista mira, znači ne mrze nekog samo zato što je, ne znam, po njihovom mišljenju možda bolji, uspešniji,
ima više, zna bolje i tako dalje. Ja sam 100 puta rekla da svi mi imamo istih 24 sata na raspolaganju u danu i da je samo na nama šta ćemo uraditi od svog života. Naravno da tu postoje neke okolnosti i da one mogu da nas sputaju u ostvarenju ciljeva, planova, ali uvek treba da se teži upravo tom i tim ostvarenjima planova i ciljeva, i kad nešto zaista želite, doći će, ali ne ako sedite skrštenih ruku i ne radite ništa i kao očekujete sad da se nešto desi. Dakle, smatram da itekako ima mesta za sve na sceni koja se zove život, i u tom kontekstu sam duša, znači za nekoga ko, za kog vidim da je prosto i dobar čovek i dobronameran, i da me ne gleda tim nekim zlim očima, mogu mnogo da dam i da guram tog nekog i da, ne znam, promovišem što se tiče posla i tako dalje, obzirom da znate da se bavim i recenziranjem. Stoga, za takve ljude uvek ima mesta u mom životu i uvek ću biti duša od žene, a za one pakosne i gadne koji me nešto davde gledaju, nećemo se tako igrati. Tako da hvala ti na pretpostavci, eto, ti me tako doživljavaš, pa svako me doživljava onako kako razmišlja u stvari. Ako si zao i pakostan, verovatno me nećeš doživjeti kao da sam duša žene. Nel Smirka, pravično i bez laki na jeziku, 3 srca, najbolja 2 srca. Da. Pravično, bez laki na jeziku i naravno najbolja. Elemo, po strani ovo treće, to je već totalno relativna stvar, pravična i bez laki na jeziku, pa bukvalno ne znam šta sam pre od ova dva. Zanimljivo je da sam ranije i tekako ćutala i tekako sam bila u fazonu, nema veze, neće se to ponovo ponoviti, nisam ja to dobro razumela, nisam dobro skontala, nije to bila uvreda, nije to bilo spuštanje. Sada, ljudi moji, toliko neću i ne želim i nemam potrebu da tolerišem i da trpim niti bezobrazluk, niti šta god mi smeta od ljudi ili iz okoline ili iz najbliže porodice, znači kogod, apsolutno nemam više dlake na jeziku i mnogo mi je drago što su mi porasle, to jest što su otpale, jel tako, obzirom da sam ih ranije kao imala. I u tom kontekstu nemam dlake na jeziku i šta više, mislim da one koje me vole i koje me prate, me upravo zato i vole i prate, jer nemam dlake na jeziku. Nemam dlake na jeziku da kažem kad nešto nije dobro, kad neko nije dobar ili kad nešto mi se nije dopalo, i smatram da je ta osobina mač sa dve oštrice, jer postoje ljudi, generalno, ne moraju da budu samo žene, koje i vole to kucom, macom, no ovo sam super, a ovamo pljuvačina najstrašnija, i takve površne stvari mene ne zanimaju u životu, ja sam stvarno za real deal. Pravična, izuzetno sam pravična. Znači, bukvalno sam u stanju da ispravljam krivu drinu tamo gde uopšte nemam potrebe za tim, ali eto, ako vidim da nešto nije bilo kako treba prema nekome, apsolutno želim da dođe sve na mesto, a pogotovo na mesto, a pogotovo što se tiče, naravno, mene, mog muža i tako dalje, stoga da, hvala ti za pretpostavku da sam najbolja nekome, jesam, eto, svom mužu sigurno jesam, i svojoj mami, a ostalima, ono, nije bitno, niti me interesuje, iskreno. Afrufru, lomljenje jezika, kaže da si moja davno izgubljena sestra, pretpostavka. Mislim da si mi ti to jedno mi rekla, da se nekako pronalaziš u sve vreme, mi leti jedna bubica po ring lightu i gledam u nju, a zato mi odloči pažnju. Mislim da si mi to nekom prilikom i rekla, da sam tvoja davno izgubljena sestra, jer eto, tako imamo neka slična razmišljanja, pa mnoge se žene poistovećuju sa mnom, jer sam realna. Zapravo to mogu da kažem za sebe, da sam realna, da ne živim u nekim oblacima, da nisam u fazonu, pršti mod, ne znam čega sve ne.
zapravo sam realna, jednostavna, onako kakva jesam u privatnom životu, takva sam i pred kamerama, ok, ne sa ovom šminkom, ali znate na šta mislim, stoga, eto, lepa pretpostavka, možda jesi, možda smo bile sestre u prethodnom životu. Slavice, moja draga, Blackjack, aka Blackjack, surovo iskrena, odgovorna, pedantna, profesionalna, dobar prijatelj. Surovo iskrena, da, brutalno iskrena, surovo, kako god, to smo već prešle i iskrenost mi je jako važna i kod drugih ljudi, dakle ne samo da ja budem iskrena, nego i da taj neko bude iskren, a ne da mi se ono kao smeška i sve super, a ovamo, ne znam, ode kući i otruje se od neke pljuvačine ili čega već. Odgovorna i tekako, dakle, odgovorna sam toliko da ono, svim odgovaram na poruke, na svako pitanje, na odgovaram i na bezobrazluke i tekako, zato što ne želim da ih prosto kao, da ih preskočim i tekako ćemo da pričamo o tome. Profesionalno, da, mislim da ste to do sada mogle da vidite što se tiče saradnji sa mnom, da ovaj, nema tu greške. Kad sam ja u pitanju, ako sam nešto rekla, tako će i da bude. Dobar prijatelj, jesam. Zapravo, jesam dobar prijatelj i dobrog prijatelja, za dobrog prijatelja smatram osobu koja će mi reći šta misli, ali će mi prosto dati izbor da ja izaberem onako kako želim. Dakle, ne volim ljude koji stalno kritikuju i koji stalno ukazuju na nešto. Ako ja prosto ne smatram da nešto treba da menjam ili ako prosto se meni sviđa tako kako radim ili šta god, znači, vezano za mene, ja... Meni je to prosto naporno i jednostavno svako ima pravo da bude ono što hoće. Ja definitivno svojim prijateljima, eto, ako baš smatram da je nešto jako loše ili da nije dobar izbor, ja ću da kažem, a većina tom nekom je da vidi šta će, kako će dalje, ali nisam onaj tip koji seda na lobanju bukvalno zbog, ne znam, nečijeg ovakvog ili onakvog izbora. Opet kažem, svako ima pravo da radi šta želi, nemaju čak i roditelji pravo da vam kažu šta da radite ukoliko ste punoletni, tako da, eto. Zatim, moja draga fashion mom ili ti Jovana kaže da si jaka žena, da nemaš dlake na jeziku, pravedna, pravična, iskreno do bola sposobna. Kao što vidite, vrlo se često i napisala next, pošto još ima nešto da doda. Kao što vidite, često se kod mene provlače ti komentari, te pretpostavke da sam pravedna, pravična, iskrena, realna, bez dlake na jeziku i onda možete da skontate da to apsolutno jeste tako, jer čemu neko uvijanje i čemu neko pretvaranje ako to nisi ti? Ako ćeš da posle svega toga dođeš da sedneš i da budeš neko totalno drugi, zar to nije naporno? Zar nije naporno glumiti nešto što nisi? Tako da, apsolutno si u pravu za sve i hvala ti na pretpostavci. Samo da vidim, moment. Ja za takve žene kažem žena muž. Ovi, to je isto pretpostavila Jovana, žena muž, verovatno pretpostavljaš da ono mogu apsolutno da uradim sve sama, mogu na svoj način i smatram da nijedna žena ne bi trebala da bude neću da ribam WC, a ko će da ti riba WC, muž, ne razumem, ono kao zvaću nekog tamo da mi riba WC i pretpostavljam da si na to mislila. Dakle, da, za sebe smatram da sam sposobna, da sam se sama snašla u svemu, da plivam ovako ili onako. Za nekoga to uspeh, za nekoga to nije uspeh. Uspeh apsolutno me ne interesuje tuđe mišljenje i uspeh je i tekako relativna stvar i tekako nije nešto što se može izmeriti. Ako ste završili fakultet, vi ste uspešni. Niste vi uspešni tako. Znači, uspešni ste ako imate mnogo još pored toga
opet ja i moje dlake se jurimo. Ako imate još nekih ostvarenja u životu, a da ne moraju da budu takve prirode, znači da ste nešto konkretno završili, da ste konkretno, imate konkretan posao i tako dalje. Po meni je mnogo veći uspeh da ste od sebe napravili dobrog čoveka, da ste od sebe napravili zapravo sve ovo što ste mi pobrojavale, dakle ste pravični, pravedni i realni, iskreni i tako dalje. To mi je mnogo veći uspeh kod čoveka, zato što se mnogi ljudi eliminisali svog života zato što su dno dna prosto. Jednostavno nemaju ni jedan jedini kvalitet koji zadovoljava moje kriterijume za osobu da bude u mom životu. Osobe koje su u mom životu ostale su tu sa razlogom. Još jedna interesantna činjenica, ovo nije 50 činjenica o meni, ali jedna interesantna činjenica. Ja kad nekoga ne mogu baš da varim, niti da ga svarim, ja izbjegavam kontakt sa njim. Znači, ako je to prosto kao eto, moranje pod znacima navoda jer se nalazi u nekom krugu u kom se krećemo, ne volim komunikaciju. Ja ćutim i povučem se u sebe ili tako. Prosto jednostavno tako se vidi da mi neko ne odgovara, ali taj neko mi ne odgovara isključivo ako se ogreši o mene. Ako razumete što hoću da vam kažem. Dalje. Dalje. Ne pokazuješ svoje emocije tek tako i svima, takođe i Jovana, i je pesnica, kako se ovo zove, ono kao bodybuilder, Ruka, ne pokazujem svoje emocije tek tako, pa moglo bi se to dvojako posmatrati, a vezano je s ovim prethodnim što sam rekla, dakle, i tekako će neko vidjeti da mi ne prija i da mi ne odgovara njegova ni priča, ni energija, ni to kako me gleda, ni to kako misli o meni. Mada opet za to bukvalno I don't give a damn, jel tako? Ali ne pokazujem, učtiva jesam definitivno i neću sada nekoga učtiva, kulturna i imam lepo vaspitanje, u smislu neću nikoga uvrijediti prva, neću nikoga popljuvati na ružan način ukoliko nisam napadnuta. Dakle, pre svega to, ali ljudima do kojih mi je stalo i tekako volim da pokažem emocije. I eto, možda je tu kao pogrešna pretpostavka, jer sam oduvek se davala i oduvek sam ulazila celim srcem u nešto ili u neko prijateljstvo ili u vezu ili u šta god, znači u neke odnose, i onda mi posle kao bude u trenutku krivo što sam eto tako se ogolila, a onda kažem ne, nije mi krivo, to sam ja i nije mi krivo. I takva, znači iskrena i poštena i sve ostalo, jednog dana ću naći i osobu koja će voleti sve to i koja će jedva čekati da tako dam sve na dlanu, opet li curi na osvi, obožno moguće, da ne želim da jednostavno krijem ono što jesam. Naravno nisam u fazonu, evo ti sve sad i to je to, ono kao. Nego jednostavno nisam od onih koji samo ćute u sebi ovo, ono, ranije možda, eto, bilo malo drugačije, a sada definitivno valim sve karte na stopa. Ko mi se kako sviđa? Šta sam još odvojila? Ovo mi je bilo interesantno, morala sam iskreno da googlam ko je ovo. Kaže, ko mi je ovo napisao, samo da vidim. Jasmina Dakić, ili Jasmina, izvini, ne znam kako se izgovara. Pretpostavljam da si pre otvaranja kanala dugo pratila Suzanu, ne znam da li je MS ili MS, tako da se izvinjavam, pa kaže isti koncept, čak i ista kuhinja, ja nisam screenshotovala do kraja, znači isti koncept, čak i ista kuhinja, znam da je bila to i onda sam bila u fazonu kako bi se ista kuhinja, i onda sam otišla na kanal te žene, nisam ništa gledala, išla sam samo onako da vidim koje ona to vide ima i šta ima. Ako se ne varam, ona je Hrvatica, ali stvarno, znači, evo, izvinjavam se, ne znam, prosto nikad nisam čula.
Već sam 1000 puta rekla i odgovarala i u live-u, ne pratim naše youtubere, jedinu koju pratim, a da je sa naših kao prostora i eto, izvan Srbije, jeste Nezira i ona mi je isto jako realna i to mi se sviđa kod nje, jeste na taj način, ne da se poistovećujem, nego kontam tu energiju, znači neće da ćuti ako je nešto smara, ako je neko idiot i tako dalje. Nismo se ono u fazonu da sad pakujemo sve u lepu, ukrasnu hartiju i da to tako plasiramo, nego ako ti se sviđa, sviđa, ako ne, bože moj, i dalje će opoz. Tako da sam stvarno morala da bacim pogled i onda sam videla da je, ne znam, njenih 21 videa o tome šta jesti kad si trudan, šta kad dojiš, kad ovo, i onda kao, ne, znači ne, nisam, prvo nisam još uvek mama, dakle nemam dete, nisam dojila, nisam spremala hranu za bebe i tako dalje, i onda sam scrollovala, ne znam, išla do pre dve godine ili godinu, ne, stvarno ne znam sad tačno koliko sam išla na dole, i onda sam videla da je čistila, ali tako vide, ja mislim da svi youtuberi izbacuju kao ono prolećno čišćenje, pogotovo sad kad je bila izolacija, kad je bilo proleće, svi i sve smo čistile, jer šta drugo da radiš. I videla sam da je njena kuhinja takođe nešto bež, bela, tako nešto, ali ni nalik mojoj, ima neki šank. Ja sam moju kuhinju, sada ću ti reći konkretno gde videla, i to je bilo pre dobre 4 godine, tad smo prvi put ono krenuli da gledamo eto, neki naš kao prostor, videla u Vitorogu, dakle kuhinja je bila Jela Jagodina i mislim da se kuhinja zvala, jao, nije Evergreen, nego Linea ili tako nešto. Znači, ova kuhinja koju sam ja pravila, morala sam da je pravim po meri, zato što imamo kosine i bože, smeta mi, nešto mi je ušlo u oko, dakle imamo kosine po, što možete da vidite, po celom spratu, to jest na celom spratu, i jedino što sam ja videla jeste materijal koji se meni dopao, znači frontovi. Ja sam tu kuhinju bukvalno crtala sama i ja sam se sada upravo setila, sačekajte da probam da pronađem skicu kuhinje. Nadam se da nisam bacila, da vidite moju ručnu skicu kuhinje od pre, ne znam, 4 godine. Sačekajte. Kukulele. Našla sam papir. Ovo mi je inače iz stare sveske teftere, još dok sam živala u Nišu i kad sam tamo zapisivala vaše porudžbine. Oh my god, slušajte ovo, na ovoj ovde strani. Dakle, Beli Univer, pa sam pisala koliko košta kvadratni metar i kant traka, to jest kantovanje, Mediapan mat od 50 do 85 evra, Hanelure 1600 metara kvadratnih. Ok, znači bukvalno sam išla, zvala sve ove firme koje se bave prodajom materijala da bih videla koliko koštaju. Zatim, ovde ispod, ovo što je popisano, to je bio naš prvi spisak što nam treba, znači ono kao naj, ne ono najophodnije u smislu usisivač što smo prvo kupili, ali slušajte ovo, molim vas, dakle, za escajg, onaj kao plastični deo, držač za ubrus, držač za salvete, daska za sečenje mesa i suvog mesa, posude za začine, posuda za sunđer i žicu, korpa za ključeve, cediljka velika i mala, varjače, manja šerpica, teflon za makarone, oh my god. I onda sam išla redom i prešvrljavala ono što smo kupili. To sam čisto htela da ti pokažem koliko ja sve sama, znači pišem, detaljno planiram, mene ne interesuju prekopiravanja, dakle nisam plagijator i volim da imam unikatnu stvar. A ovo je moja kuhinja. Znači, ne znam koliko ćeš je videti. Papir je oranđan u fulu i znam da sam tad rekla, sačuvat ću ga da se jednog dana setim. Dakle, ovo što vidite ovde,
To je onaj deo gde nam stoje flaše za vino, to sam posebno želela da imam, to nije bilo u toj kuhinji, to sam počela da pričam. Dakle, dok smo obilazili Viterog i gledali šta ima, videla sam kuhinju koja se tako zove, međutim ona je ogromna, ugaona, ima hiljadu nekih elemenata i gornjih i donjih, i tu sam videla materijal koji mi se dopao, dakle Medijapan. I ove brazde. Ja volim retro stvari i meni se... Prekinuo mi se snimak, mnogo brbljam. Mnogo volim, dakle, taj neki retro fazon, tako da sam se oduševila, Igoru se takođe dopalo. A sve ostalo što vidiš je bukvalno mojom rukom crtano, kao što i može da se vidi. Dakle, mojom rukom crtano, ovako, totalno laički, amaterski, merio Igor, ja zapisivala mere, dakle, 40 cm fiokar, 26 cm ovdje nam stoji piće, prva radna površina 240, gdje nam stoje tanjiri, mašina za sudove 45 cm, je štad napravljeno da će biti toliko, ugaona radna površina 62, fioka sa pločom je 78, ovaj deo koji se izvlači gdje nam stoji ulje, je to takve stvari, kafe 60 i ovaj gdje nam je ugradna regla 60. Tako da da, ja sam crtala, a ovo ovde je ovaj deo pod kosinom, obzirom da nismo imali mjesta, stavimo ništa drugo, osim taj jedan element. Nacrtala sam i njega, znači ono, ispisala šta, kako, to su trebalo dođu neke police, kao ide, vidjet ćemo kad budemo stavili da nije pretrpano, i onda ispalo da jeste. Ali, draga moja Jasmina ili Jasmina, ne znam kako beše, ne, nisam u životu čula za... Suzanu Emes ili Emeš, kao što sam rekla, ne znam kako se tačno preziva. Sad, ne mogu da kažem da sam ja izmislila toplu vodu u smislu videa. Svi mi krademo, pod znacima navoda, ideje od drugih. Svi smo mi na neki način nešto videli kod nekoga, ali ja uglavnom pratim strane youtubere i... oni su totalno u drugačijem fazonu nego ovi kod nas i tako su, mnogo su opušteni i ne žive u nekim zvezdama i tako dalje. Stoga malo opširni odgovor na ovu pretpostavku, ali ne, nikad nisam čula za tu Suzanu. Dalje, kaže perfekcionista i borac za pravdu, Leona Leos, ili Leoš, mislim da je Leos. Perfekcionist je borac za pravdu, o da, već smo apsolvirale da jesam borac za pravdu, perfekcionista znate da jesam, jer moj live kad krene to je ono, 3 sata se ja tu lickam i šminkam, isto tako i kad držim obuku, volim da sve do detalja, čak i kad osjetim da neko nešto nije savladao, volim da se vratim na to, pa makar dali još neki čas onako gratis, ali eto jesam, stoga pretpostavka ti je tačna. Sara Gavran, da dobro znaš da crtaš, vrlo interesantno, i srce, tako da pozdravi za tebe. Dobro znam da crtam. Nekad sam obožavala da sednem za svoj radni sto u našem stanu u Nišu, u svoju malu sobicu, tad sam imala jednu drugu, posle sam se prebacila u veću, sednem, stavim nešto ispred sebe ili sam recimo neke ili fotke ili slike, prosto neke, gledam i identično mogu da nacrtam to, dakle ne preslikavanje jedno ispod drugog, nego znači baš onako da nacrtam kad u nešto gledam. Ovako iskreno nikad nisam probala da nešto sa svojom rukom crtam, niti da skiciram, ali znam i toga se sećam da... gledajući nešto, možda i probam, eto to, znam da sam imala jedan poriv koji mi je Igor ugušio, nepravedno ili pravedno, ne znam, imala sam poriv da jednom metodom slikanja kojom sam se oduševila na YouTube-u, ne slika se uopšte četkicama, nego se nekim alatima i prstima i svašta nešto se radi, da probam da naslikam nešto, međutim rekao mi, ajde proći ćete to, to ti je sad trenutno ovo, tako da mi je ugušio taj poriv, dugo me je držao, ali eto na kraju nisam kupila ni materijal, ništa, međutim stvarno možda i probam pa ćemo da vidimo. Bojana M. 1990, pretpostavljam da je to godište, da su te prijatelji povređivali, a koga nisu? Moram se prvo pridignuti, hoću pasti sa stolice, počela sam da klizim.
da su me prijatelji povređivali, jesu. Prijatelji su me povređivali u stvari, znate na koji način. Družim se sa nekim 15 godina i onda taj neko, znači ono, bukvalno jede, spava kod mene i šta sve ne, i onda čuje od neke nebuloze, tamo još veću nebulozu, da sam rekla ili pričala nešto o toj osobi, ja čak tad nisam ni u zemlji, i ona poveruje u to. Dakle, posle prijateljstva od 15, 16, 17 godina, neko poveruje u nekoga, to jest u reči nekoga koga zna dva meseca. I onda sam ja u fazonu, neću da se trudim uopšte, znači, važi ćao poz. Ruž. Ruž mi je završio ustima. Apsolutno, na jako glup način su me povređivali, međutim shvatila sam da to tako treba da bude, da se sva ta bagra raščistila sa razlogom i da sa razlogom više nisu u mom životu, jer onda sam se posle onako sama sa sobom skontala da ili su me opterećivali na jedan način ili su me opterećivali na drugi način. Imala sam slučaj da apsolutno kad sam se sabrala i oduzela sam skontala da ništa nisam znala o toj osobi, da je ceo grad brujao o njoj, sve i svašta, da sam ja bila u fazonu, ok, ona je prema meni super, tako je, neka pričaju, a onda ona uzme i, ne znam, bukvalno me zezne za neki račun za telefon koji je uzela na moje ime, tako da ono svaka ti čast, nemam reči, i onda ja to naravno treba da platim i tako dalje, onda mi se vrati na mnogo drugih lepih načina, a ona i dalje tu gde jeste i nećemo da pričamo, ali eto na taj način, dakle jako glupo, nisko, prosto, bedno, jadno i tako dalje. I mislim da ne postoji osoba na svetu koju prijatelj u jednom trenutku nije povredio. Znači da ti to nije ni bio prijatelj, jel tako? Da si veoma, Milica Jevtović, 5, da si veoma tačna i jako pedantna. I ovo mi je mnogo lep kompliment i pretpostavka da sam pedantna, jer nekako uvek onako... ne znam, lupam sada, treba da mi dođe neko na obuku ili na šminkanje, ja živim u kući, u kući vas da imate neku paučinu, prašinu i tako dalje, bukvalno se skupi za 3 sata, evo Igor farba ogradu, trenutno farba je ujutru i već popodne mi vidimo paučinu koja se razvezla po toj ogradi i uvek sam u fazonu, joj bože, znači vidim, nisam skinula ovde paučinu ili tako nešto, to se stvorilo za 2 sata. Tako da jesam pedantna i stalno volim da čistim, prosto osjećam se lepše, Igor isto jako voli kad je kuća uredna, čista, pedantna, uvek primeti kad počistim i eto, jesam, tako da da. I da sam veoma tačna, ne znam da li ovo znači, da li misliš da sam tačna u smislu da ne kasnim, uglavnom ne, i imam jako veliku tenziju ako vidim da negde kasnim, volim da budem tačna i da čak dođem i ranije, a ako si mislila na nešto drugo, onda izvini što sam drugačije odgovorila. Da vidim da li sam odgovorila na sve što sam odvojila, mislim da jesam jer nisam želela da ovaj video dugo i predugo traje. Da, to je to, sve sam odvojila što mi je bilo onako interesantno, stoga nadam se da ste uživali u videu i nadam se da ste... eto, još nešto malo čule o meni, a što ste možda pretpostavljale da nije tako, i slobodno, eto, kad vam sledeći put budem postavila neku anketu ili eto tako neko pitanje, nemojte se ustručavati da odgovorite. Nadam se da vam se dopada ovaj koncept i eto, dajte predlog šta bih mogla još tako zanimljivo da snimam ukoliko vam se sviđa. A ja sada lepo odoh da vam editujem ovaj video da biste mogli da ga gledate sutra. Inače, sad sam radila live i radila ovaj crvenkasti make-up. Idem da editujem, a vi mi pišite šta mislite o svemu ovome i da li ste možda pretpostavljale nešto drugo vezano baš za ove pretpostavke o meni. I eto tako, slobodno mi pišite još neku ispod u komentarima ukoliko imate
ovi što se tiče pretpostavke o meni i ako još jednom kažem pretpostavka o meni, ok, pući ću sama sebi šamar, da ne bi morali lažni prijatelji da mi ga puknu, ali tako, figurativno rečeno. Ljubim vas mnogo, hvala vam na gledanju, pretplatite se na kanal, inače na mom Instagramu je trenutno u toku nagradna igra, nije vezana za YouTube, dakle ne trebate da me zapraćujete na YouTube-u, ali ako imate Instagram ili ako nemate, ponapravite neki profil, a to čisto vam služi za nagradne igre. Ja se bližim lagano od cifre od 4000 pratilaca i opet ću organizovati lepu nagradnu igru, a trenutno je u toku nagradna igra u saradnji sa brendom koji ću tek predstaviti i o kome ćemo pričati, koji se zove Hedona. Jedna od vas će dobiti 4 lepa proizvoda, potpuno su prirodni, potpuno mirišu savršeno, najljepše na svetu, med, badem, kokos i tako dalje, tako dalje, sve one prelepe sirovine koje ja volim su u proizvodima, nema trunke konzervansa, dodatih nekih gluposti veštačkih, stoga jako bih voljela da jedna od vas obradujem što i hoću. Igramo se do nedelje, zato moj Instagram, evo sada ću vam ovdje ispisati sa onim laticama kako kreću odavde, jel, ili odavde ili odavde, ispisat ću vam svoje Instagrame i bacite pogled i učestvujte. Ljubim vas, čujemo se, ćao!